Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Kvalitet bez rezultata je besmislen. Rezultati bez kvaliteta su dosadni. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. Ovo je emisija o književnosti, muzici, školstvu, upisu, domaćoj radinosti. Kako biste spoznali život, morate mnogo voleti. Vreme je da naše novo druženje počne. Dobrodošli. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene. Uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledajte emisiju. U ritmu Pazove. Pozdravljaju vas, braća. Krstić. Poštovani gledalci, muzikom počinjemo. Naše druženje je Snežana Rašeta, moj vaša gošća iz Novog Sada. Dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Sa 19 godina si počela da pevaš, 24 godine muzičkog staža iza sebe imaš. Naravno. Koliko je teško opstati u ovim vodama muzičkim, estradnim? Bitno je voliti to što radite, onda nije teško. Šta sve voliš da pevaš, nešto kasnije ćemo pozvati Nikola i Dušana da nam se pridruži, da te čujemo malo uživo. Šta voliš inače da pevaš ovako, sve ovoga što ćemo čuti uživo? Volim da pevam sve, mnogo stvari, ali volim ono što pogađa sve ljude, što pesme koje pričaju o ljubavi, o deci, porodici. Pre 8 godina si nešto snimila, odnosno jednu pesmu, što se toliko dugo čekalo, pa nisi još nešto snimila. A ne, nije snimljena samo jedna pesma, snimljena je ceo album. Dobro, ali ipak je prošlo 8 godina od tada. Jeste, ali eto, tako nekako se izdešavale neke stvari, pa sve stalo na tome. CD je izdat za VI produkciju. Koja više ne postoji? Koja više, eto, ne postoji, nažalost. Dobro, baš nema neki izbor. Grand, BN, City Records ili tako i PGP, RTS. Četiri kuće koje... Slažem se, ali eto. Gde se izdaju pesme? Jel možemo da očekujemo nešto, planiraš? Sve je to skupo, nije za tako ni jeftino. Teška su vremena, pa ja se nadam, radit ću na tome. Dobro, ali teška su vremena, ali se rade veselje, radi se. Narod se veseli bez obzira što je, kažu, krize i što... Jel se osjeti to dok pevaš? Nema više bakšiša kao nekada ili šta? Nema kao nekada, ali sve zavisi. Nekada bude, nekada ne. Sve zavisi gde ste, sa kim radite, kako se vi postavite, kako vi radite posao. Kako se ti postaviš? Ja. Jel ti prilaze obožavaoci? Jel ih ima? Pa prilaze, ali ne radi se o tome. Ja njih volim, oni vole mene, to je obostrano. To se osjetim. Volim da radim svoj posao. Mislim, neskromno, ali mislim da znam da ga radim, tako da nađemo se uvijek. Evo da se mi uverimo u to kako ti to radiš. Da pozovemo Nikolu i Dušana da nam se pridruže, pa da mi zapevamo. Otvaram prozor, slušam ritam noći, negde se čuju otkuca i zada, kao da nikad više neće doći. I jedan čovek sa ključom vrata, između mene i tebe tamo, nijedno svetlo.
između mene i tebe dala nijedno svetlo nije naše, a ja sam noćas tako sama. Zato me ove snege plaše. Tebi noćas treba neka naivna plavuša za kojom tragaš dan i dan. Ne gledaj u meni dobru priliku, zaljubljenu slatku glupu barbitu. Ne, ja nisam ta, nisam to što misliš, samo jedna plavuša koju ćeš da lako kupiš za par međuša. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša, kako samo možeš tako, delit će ti duša. Živi da bi otru probao, nema pere koju nije bio tu, taj konce pomrzi i brzo hvata drum. Kuću proda zbog provoda, žene su mu moda, sto brakova i razvoda, pravi mu ti voda. Kuću proda zbog provoda, žene su mu moda, sto brakova i razvoda, pravi mu ti voda. Uživali smo, poštovani gledalci, uz živo svirku, to je ono što ti voliš da radiš, da pevaš uživo. Odnosno i dvoje kolege vole da pevaju uživo, vole. Ali to je malo nepraktično, nekako, svi praktikuju taj playback. Mi ne možemo raditi privatne fešte na playback, mi volimo naš posao i volimo da pevamo uživo. Kako to izgleda kad je gost malo više raspoložen, pa na jedno uvo moraš da čuješ pitanje, na drugo skoncentrisana si na muziku, na pesmu, za razgovor sa kolegama? Navikli smo mi na sve to. Kako to rešavaš? To me zanima. Kako to rešavaš? Pa mislim da posle 24 godine rada da samo sebe nekako... Jel u tom trenutku se možda malo blokira? I... Retko kad blokiram, gledam da uvek mozak mi radi 200 na sat. Jesi nekada ovdje u Pazovi radila? Ćeš uskoro raditi? U Pazovi nisam, u Inđiji jesam. Mnogo privatnih fešti. Dobro, to je tu, da, blizu. Da. Jel radiš uvijek sa Nikolom i Dušanom ili ovo ste se našli? Samo za danas. Sa Nikolom i Dušanom s vremena na vreme, ali imam još par ekipa sa kojima sarađujem. Ko koga sluša, se zna da su divni. Ko drži mikrofon, taj je glavni. Pa, tako bi trebalo. Kako kad slušamo se obostrano. Dobro, i morate obostrano. Snežana, hvala što si bila moja gošća. Ja očekujem tu pesmu. Hvala bih da je čujem. Da će Bog. Goga, Cvećara, te pozdravljam. Hvala. Želim ti se najbolje. Pozdravi Nikola i Dušana. Pa, oću, da se opet vidimo i da uveseljavamo naš narod. Sve najbolje. Hvala. Al pala sam na priču da sam sve što tvoje je. Tišinu kvari mi tvoj odlazak. Kad ptica poleće, znam to loš je znak. I priznajem, i pristajem. Sam to ja, bacio sve i bio dugo sa dna. Ako mi dođeš nikad, ja bi da te dočekam.
vole te. O ne, ne, ne voli ga i voli ljud. Iz moji džepu slika za vole te. Jer ko te ne bi voleo. Za vole te. Ko male ti se snijege, ko krunu kraj. Ko graši svoje dede, za vole te. A ti si me razboleo. Da li sam to lasta progenjana kaju, kad sam samo tugu se pomimala. Da li sam to ruža za žena u snegu, kad sam samo suze se pomimala. Da li sam to lasta progenjana kaju, kad sam samo dugu sobom imala. Da li sam to ruža zgažena u snegu, kad sam samo suze sobom imala. Ako sam ikad tebe lagala, nek mi to bude laž posljednja. I ovu suzu veli biser moj, i to mi usminaj ženiko. Veli se, veli moj, veli biseru, reci mu, reci da sam na umoru. Veli se, veli moj, veli biseru, reci mu, reci da sam na umoru. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pacova. Poštovani gledalci, razgovaramo o školstvu, o upisu. Srednja škola dr. Đorđe Natošević iz Inđije, moja gošća, Aleksandra Maglov, Maljković, profesorka. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Uskoro je upis, kada dakle tačno? Pa sada 15. juna je prvo završni ispit za osnovce, posle toga lista želja. Mislim da se lista želja popunjavaju 25. 26. juna i znači 6. i 7. jula je upis u srednje škole. Šta vi predajete? Ja predajem grupu umetničkih predmeta, crtanje i slikanje, likovnu kulturu, estetsko oblikovanje, znači stručne predmete za smer tehničkog modela rodeće, za frizerski smer. Kada sam vas pitao kakva su deca, očekivao sam neki negativni odgovor, vi ste rekli, deca su sjajna. Deca su sjajna, da. Ako ih motivišete na pravi način, što mi radimo u našoj školi, oni su zaista sjajni, kako? Vredni, kako raspoloženi za rad. Kako vi to radite, baš me zanima. Pa, kroz taj neki dodatni rad, kroz rad u redovnoj nastavi, pogotovo u mom smeru, ja to govorim za moj smer, ali i druge deca su tako, postižu velike rezultate, sjajne rezultate na takmičenjima i u ekonomskom smeru i u turističkim smerovima i tako dalje. Što se mog smera tiče, to jest našeg smera, tehničar modela rodeće koji je meni ovako najdraži, imamo jako puno praktičnog rada od samog dizajna materijala, pravljenja skica za odevne predmete, izvođenja tih odevnih predmeta. I to radimo u okviru redovne nastave, u okviru dodatne nastave i svake godine pripremamo naše revije i naše prezentacije da đaci pokažu šta su oni to uradili, što je njima jako interesantno. Imamo tradicionalne naše revije koje se održavaju u Trade Unique centru svake godine u decembru. Znači, mi vredno radimo godinu dana, pripremamo te naše odevne predmete i onda oni to izlažu na toj velikoj modnoj reviji i to sve jako lepo izgleda. Deca se potrude da to bude dobro organizovano, ja zajedno sa njima i moje kolege, direktorka. Tu nam uvek pomažu frizeri, oni prikazuju svoje frizure, svoje najnovije kreacije za večernje frizure ili za fantazija frizure, sve zavisi kakva tema se odabere za tu modnu reviju. A kuvari nam spremaju uvek neke lepe medenjake, kolačiće, pošto je to vreme praznika, pa uvek budu ti neki božićni i novogodišnji kolačići koji su fantastično isto izdizajnirani. I naravno naši konobari koji to sve proslede našoj publici koja nas prati. Dosta je Pazovčana, dosta je Pazovačke dece koji idu u vašu školu, ne samo Pazovčana, ima tu i okolnih mesta i opština. Evo da kažemo koji su sve smerovi, šta deca mogu da upišu? Pa mogu da upišu ekonomskog tehničara, turističkog tehničara, komercijalistu,
kuvar i konobar, frizer, muški i ženski frizer, tehničar modela rodeće. 552-373, ili tako, 022, poziv mi www.natosevic.in.rs. Blizu 600 učenika, 22 odjeljenja, 80 zaposlenih. Veliki kolektiv. Veliki Pozdravljamo, kolektiv. Gospođu Bijelić, direktorku, nekoliko puta smo se vidjeli i upoznali. Evo da kažemo nešto malo o modelarima, to je zanimljivo. Odnosno, svi su ti zanimljivi smerovi, ali nekako ćemo izdvojiti modelare. Pa eto, upravo sam rekla da oni jako puno imaju praktičnog rada kroz svoje I kuvari, školanje. Pa dobro, svi imaju neki kuvari, praktični. Tako je, svi smerovi imaju taj neki praktični rad i oni su obučeni da odmah posle srednje škole rade. Naravno, oni mogu da upišu razne vrste fakulteta, to jest razne fakultete. Moji učenici koji su prethodna generacija moja, njih osam je na tehnološkom fakultetu i uspešno završavaju to. Ima deca koja se naravno i predomisle u toku školovanja, pa izaberu neki drugi fakultet, ne moraju da ostanu na smeru za koji su se opredelili u srednjoj školi, ali znači uspešno upisuju fakultete i završavaju. Također, trogodišnji smerovi naši mogu da idu na više strukovne škole. Svi su na praksi, svi imaju praktičnu nastavu, i kuvari, i frizeri, i modelari. Tako je. Svi imaju praktičnu nastavu koja je vrlo bitna za njihovo buduće zanimanje, jer oni odmah posle srednje škole su osposobljeni za rad, za zanat. Tako je. Ukoliko ne žele da studiraju ili da idu na više strukovne škole, oni znači mogu odmah da se zaposle i da rade. Pozdravljamo i K1, to moram da pozdravim, konobare i kuvare i njihovu razrednu Lidiju. 552-373, broj telefona. Poštovani gledalci, možete se informisati, roditelji, oni naravno, sigurno brinu naravno, šta će i kako će, naravno. Ali vrlo interesantno da posle, eto kako smo rekli, 3 ili 4 godine školovanja, oni mogu da se zaposle. Naravno. Ja mislim da je to velika prednost. Kako da ne. Imamo razne projekte u školi koje radimo. Jedan od takvih je projekat Srpsko-slovački dragulji, gde su učenici posetili sa direktoricom i sa svojim profesorima Slovačku. Boravili smo u gradu Lučenac i u Filakovu. Tom prilikom smo imali mogućnost da posetimo njihove škole, da vidimo kako oni rade. Upoznali smo se sa njihovom tradicijom, kulturom. Jako su nas lepo dočekali. Oni će sada biti u junu naši gosti, baš za našu slavu duhovi, i nadam se da će oni poneti od nas tako lepe uspomene i iskustva kao što smo mi od njih doneli. Aleksandra, hvala što ste bili moja gošća. Hvala Svečera, vam. Svečera, Boga vas pozdravlja i prijatelji naše emisije. Pozdravite sve vaše kolege. Hvala. I deci da preporučimo, ukoliko su zainteresovani, da dođu u našu školu, da se sa nama druže. I upišu smer koji bi voleli. Tako je. Hvala lepo. Ja sam Ivan Grujić, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Uživali smo uz homoljski vihor. Sjajna umetnica, odličan interpretator, uvek raspoložena i nasmejana, Zvonka Milošević. Dobro mi došli. Bolje našla. Drago mi da se vidimo posle dugo vremena. Vi nikada niste nastupali ni na našem radiju, ni na televiziji. I drago mi je da ste došli. Nisam na radiju ni na televiziji, ali sam zato pred publikom vašom predivnom. Imali smo fantastičan performans pre izvesnog vremena. Radio Beograd je imao jednu finu predstavu za vašu publiku koja se zvala Darovnica. Jel to postoji još uvek? Pa ja mislim da postoji ta emisija. Oni gostuju po gradovima. Onda smo imali još jedan koncert, mislim da je bio na trgu pre jedno 2 godine, 3 otprilike tako. Tako da sam ja sa publikom pazovačkom baš ovako dobar prijatelj. Sad ćemo gledalce, pre svega poklonike vlaške pesme, rumunske, vaše interpretacije i srpske. I srpske i izvorne pesme, naravno, obradovati jednim lepim koncertom na Kolarcu. Da, ja sam baš u razgovorima sa muzičkom produkcijom Radio Beograda, gde privodimo kraju tako neke naše ideje, gde ćemo na Kolarcu na jesen napraviti jednu finu priredbu gde ćemo prikazati nacionalni, da kažem, život naroda istočne Srbije. Nisu tamo samo Vlasi, tamo žive i Rumuni, tamo žive i Bugari, tamo žive i Srbi. Vidite kako, to je pomešano stanovništvo. I na Kolarcu ćemo prikazati taj običajni život naroda istočne Srbije. Biće tu lepih pesama, biće svega, muzička produkcija i Nacionalni savet Vlaha stajaće iza toga. Još smo u razgovorima i nadam se da ćemo to uspešno privesti kraju. Vi ste jedan lep izvor, vi ste jedna lepa fontana.
da kažemo gledacima o čemu se radi. Hvala lepo, pa jeste. Moje ime se inače drugačije na vlaškom jeziku se ja zovem Fontanjuara Lunga, a prevod bi bio izvorinka od fontane, je to izvor, tako da sam je izvorinka. Milošević je naše srpsko prezime, pošto tada kada sam se ja rodila, Vlasi nisu imali status naroda, nego smo bili etnička grupa, pa smo svi spadali pod Srbe. Pa Julija je baš deda rekao, biđemo Milošević. Pa smo Milošević, da, ali inače moje pravo ime je Fontanjuara Lunga. Ne samo što pevate, nego ste učestvovali u 3 filma. Po jednoj podrišnoj predstavi koja se 100 puta prikazivala. Jeste, da. To je Sablja Demiskija Aleksandar Popovića u Beogradskom dramskom pozorištu. Imala sam 100 predstava. Fantastično to bilo. To je jedan divan period života mog koga se rado sećam. Filmovi sa Batom Živojinovićem također. Ali prevashodno muzika. Uzeo sam u izleti muzika, muzika i samo muzika. I pesma Nova na jesen bit će isto u izdanju Grand produkcije. Vi ste ovo čuli, Homoski vihr, to je nešto što je iza mene. Sada gledam napred i pesma nova koja će biti u potpuno modernizovanom stilu, tako da ću pokušati da taj fantastični etnomelos Vlaha i Romuna približim omladini na jedan njihov način koji oni mogu da razumeju. Biće to malo etno-vlaško-rumunski melos. Ali o tom potom. Na jesen. Gledaocima koji vas ne znaju, vi ste isti. Kakvi ste ispred kamere, takvi ste iza kamere. Pa hvala. Niste kao vaše neke kolege. Kad se kamera upali jedno, a kad se kamera upali, ugasi drugo. Ne, iza mene je iskustvo. Ja sam pre svega bila urednik u radio novostima. Da, pa ja vrlo dobro znam što znači razgovarati sa gostom, kako treba da izgleda emisija, kako treba to osmisliti. Tako da, Bane, tebi ja mogu samo da skinem kaput. Ti si jedan elokventan čovek i ti, ja na tvoje insistiranje, ja sam došla, trebala da dođem možda na jesen, ali ti si rekao, ma sada, eto mi smo naš susret, pa, ja dobro, verujem. Pa dođete i na jesen. A, da ne što niste bili, nećete, što niste bili niste, a sad ćete dolaziti. Kad ćemo ovo emitovati, Bane, pa da vidim ja da rasporedim i tu jesene. Će ova emisija biti skoro? Uskoro, tako je. Divan, tako, drago, tako. Svake srede u 18. A pa tako, znači tako imamo vremena onda i za jesen. Ja Vlajna, ti Srbijanac, pa pazi što činiš, pa Cica Maca, ja, zaista pesme koje će ostati i koje će vas nadživeti. Pa, čujte, ja namaram još da živim. Verujem da će umeđu vremenu se dogoditi još mnogo. Koje će ostati mnogo za vas. Tako, bravo. Bravo, Bane. Ja nameravam još fino pesama puno, da ostavljam iza sebe. Još uvek radim i vrlo sam aktivna u restoranu Elem u Beogradu. Nastupamo stalno. Pozdravljamo. Vikendom. Tandem, stalni. Pozvani ste, Bane, da dođete. Gordana, Jasna, kuma. Jeste kuma, tako je, Nena i Saša i moja malenkost. Pevamo stalno. Već 12 godina iste ekipa, pa Bane dođi. Pa Zopčani vaš vrlo dolaze kod nas. Bio sam davno, ali sam bio. Lepo je. Lepo je mesto, dođite. Znači, očekuje nas koncert, očekuje nas nova pesma. Tako je, sve najsen. Vaš sin, Danica, neće baviti muzikom? Ne, David je potpuno u drugim svojim životnim vodama. Jako on je mlad momak koji je završio fakultet organizacionih nauka i radi u naftnoj industriji Srbije. Ne želi da se bavi muzikom, iako je diplomirao klavir. A otac mu je Mihajlo Blam, jedan od najboljih muzičara na ovoj planeti, koji nažalost više nije živ. Usadio mu je taj gen, ali on ne želi da se bavi poslom svojih roditelja. On želi da ima svoj put i David sada korača svojim stazom životnom i tako treba. Mladi treba da neguju sebe, svoje hoćete ideje. Hoćete biti uskoro sve kriva ili možda bakom, bakica? Ne, za sada ne, ali ne zna se to. Ima lepe godine, to on sam mislio. Ima, da, on ima 30 godina i još uvijek je kao da ima 15. Tako da je David u svom filmu, ali ima divnu devojku, prelepu Dejanu sa kojom živi i vole se, ljubav cveta i to je važno. Puno hvala što ste bili moja gošća. I vama hvala. Sve vas pozdravljam. Hvala lepo. Vidimo se mi opet na jesen sa novom pesmom. Naravno, hvala najljepše. Sve najbolje. Drago mi je bilo. Gledajte emisiju U ritmu Pazove, vaša Sandra. Poštovani gledalci, vidite u kadru burek, i to malo neobičan burek. Nešto kasnije saznaćemo o čemu se radi. Moja i vaša gošća Svetlana Radaković iz Pančeva. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Probao sam burek sa sirom, sa mesom, višnjima, pečurkama. Nema s čim nisam. Ali sa kolenicom nikad. To je specijalitet vaš.
I vašeg oca, ali tako, to je porodičan biznis. I vašeg dede. Deda, pa otac i sad ja. Nastavila porodičnu tradiciju koju deda počeo 1960. Držao pekaru u Beogradu, posle toga otišao u penziju, tradicija se kratko prekinula i onda sam ja odlučila da nastavim tim poslom da se bavim i u Pančevu otvorila burekđisku radnju sa ovakvim domaćim pitama. I kolenica je jedna od onako specifičnih. To nisam nikada čuo, stvarno nisam čuo nikada burek sa kolenicom. Ja mislim da toga i nema nigde. Nema nigde, to je naš recept. Koji ne otkriva te? Ne otkrivam, da, zato što pokušavaju da ga iskopiraju neuspešno, ali ovi svi recepti su naši, zaštićeni i autentični. Gde znači, možemo nismo da vas nađemo u Pančevu? U Miloša Obrenovića 31, u blizini avioparka. Samo tu, za sada. Imamo radnju. Od šest, od koliko od se radi? Od šest radimo do dva, samo pre podne, subotom od 7 do 2 i nedelja slobodan dan, u stvari priprema za sljedeću narednu nedelju jeste. Tako da sami radimo, to je porodična, porodična pekara i trudimo se da uvek zadržimo isti kvalitet, zato i jeste tako radno vrijeme specifično možda. Ljudi nisu navikli da neko radi samo pre podne, ali eto, ja smatram da je to možda najbolje, da bi sve uvek bilo sveže, vruće i da neko ko dođe u jedan sat može da zatekne onako svež proizvod, kao i da je došao u šest ujutru. Vi, otac i suprug, jer svi rastežete? Svi, jeste. Svi umete, svi znate? Svi znamo i to onako između nas se širi to. Ne, širi se onako, šire ideje i trudimo se da nadograđujemo svakog dana te naše proizvode da bi bili što kvalitetniji, jer smatram da u ovom vremenu kada je konkurencija surova i kada se svašta nudi na tržištu, samo je kvalitet ono što može da nas izdvoji iz mora drugih proizvoda. Koliko je teško opstati? Pa, teško je. Teško je, ali mislim da na duge staze kvalitet i onako jedan korektan odnos sa mušterijama donosi dobre rezultate. Predavcima prenosim fantastičan miris ovog bureka za kolenicom. Pretpostavljam da i klasično, ili tako, burek, sir, pečurke. Imamo sir, meso, specifični smo, recimo, imamo pileći batak na roštilju u gorgonzola sosu, dosta postnih pita, makedonske pite, tu su onako sve neki neobični i specifični recepti i tu se ljudima dopada. Standardno testo se tako napravi, stavi se, mislim, sve je to standardno, standardno sve je isto jedino? Ono što nas razdvaja od ostalih, to je da je uvek na svinjskoj masti. Smatramo da je ona najkvalitetnija i najbolja za ovakvu vrstu proizvoda, jeste. I u vreme posta onda je to na ulju i ovo su filovi, znači dimljena kolenica, mlečni fil. A šta kažu oni, recimo, koji ne znaju šta jedu? A probaju sa kolenicom ili znaju uopšte šta jedu ili to onako neobično pa pitaju? U početku su ljudi imali otpor, nisu htjeli da probaju kao prema svemu što je novo, ali kad su otkrili, sada kad dolaze, to je kolenica prvo jedna. A hoćemo nešto novo, jel spremate? Pa mislim da će od jeseni biti nešto novo, spremamo iznenađenje uvek, zato što naše mušterije traže od nas posle izvesnog vremena da će pitaju ili ima nešto novo i kad će biti. Pa onda mi morate doći u septembru. Pa da, dobro, okay, da najavimo nešto. I da probamo. Dobro, može. Hvala. Hvala što ste bili moja gošća. Prijatelji, naši misli vas pozdravljuju. Cvećara Goga pre svega. Hvala. Pozdravite oca i supruga. Hoće hvala deca krenuti vašim putem. Pa ja se sinovi nadam, da. Sin, dva dečaka. Jer se da motaju trebalo oko da, vole svega da dođu, vole i da probaju. Tako da ja mislim da će nastaviti. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala, izvolite, poslužite se. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Moja gošća, poštovani gledalci, pomaže mladima i odgovara na mnoga pitanja. Autorka je knjiga za decu, mlade, pisac kreativnog centra, radi kao lektor i urednik, Violeta Babić. Dobro mi došli. Hvala, dobro vas našla. Volim da se družim sa vama, vi ste već nekoliko puta bili u mojim emisijama. Imamo povoda da se opet malo hvalimo. Da se hvalimo, ali pre svega da obavestim i vas i vaše gledaoce da je, recimo, knjiga za svaku devojčicu doživala svoje 12. izdanje u Srbiji, a da ima 20 izdanja u inostranstvu. To je, eto, lep povod da ponovo dođem. Bravo, čestitam mu. Evo nekoliko knjiga ovde koje su na
Koliko jezika, Violeta? Na 20 jezika. Eto, ovdje imamo grčko izdanje, arapsko, onda kinesko, rusko, zatim ovdje su tajlandsko, vijetnamsko, rumunsko, špansko, zapravo kolumbijsko. Onda za Saudijsku Arabiju je izašlo izdanje na engleskom jeziku. I eto, ima 20 zemalja koje su poželele da izdaju knjigu za svaku devojčicu. I čujem da se recimo u Kolumbiji i u drugim zemljama prodaje već 5. izdanje moje knjige na tom jeziku. Kada ćete promociju u Kolumbiji recimo? Ja sam već pozvana u Kolumbiju da Divno. Dođem, jeste. Lepo. Međutim, zbog nekih finansijskih problema, nažalost, nisam otišla u Bogotu, ali nadam se da ću na neki drugi... A neko od zemalja što ste nabrojali, da li može tamo? Rusi su također bili zainteresovani da dođem na promociju. Ja bih volila da idem u bilo koju od tih zemalja. Grešimo u govoru i u pisanju. Da, grešimo. Grešimo dosta, zato ja i pišem svoje jezičke crtice. Vi verovatno znate. Od 2012. Ili tako, od novembra mjeseca. Tako, na Facebooku na možemo Facebook. Da pročitamo. Tako je, na Facebooku od 2012. godine svakog dana postavljam po jednu svoju jezičku crticu. I od tih jezičkih crtica nastale su ove dve knjige, 365 jezičkih crtica i 366 jezičkih crtica za ovu prestupnu godinu. Gledanje ekrana i manje čitanja uzrokuju da loše pričamo, loše pišemo, loše se izražavamo. Pa jeste, tačno je. Sve se manje čita. Izgleda da je to razlog, jedan od razloga da se ne govori tako dobro kao što se možda nekada govorilo, ali slušajući televizijske programe možemo da čujemo mnogi voditelje, među kojima Bane i nije, koji govore loše i koji koriste mnoge žargonske izraze u svojim emisijama, što ipak... Pogotovo strane izraze koje upravo strane, ima kod vas. A tek strane, jeste, jeste. Svi vole da govore anglosrpski, tako je. Anglosrpski postao vrlo popularan i govori se i na ulici, ali i čitamo, čitamo u ženskim časopisima specijalno. Onda bolje da kupimo neki strani časopis. Tačno, pa ćemo ga čitati na engleskom, da. Mogu reći, ja sam već prestala da kupujem ženske časopise zbog naslova na engleskom jeziku. A zašto to radimo? Da ispadnemo moderniji, pametniji? Tako je. Ja mislim, to smo, postali smo nove pokondirene tikvice. Pokondirene tikve kao sterijine, eto, valjda smo učeni ako kažemo nešto na engleskom. Razumem da je engleski jezik svetski i svi treba da znamo engleski, ja ga znam naravno, ali ne govorim zato na engleskom, govorim srpski, u Srbiji. Mnogi moji kolege se ne izdržavaju dobro, kolege novinari ne pišu dobro. Jeste, upravo ste potpuno. U mojim knjigama... O svima njima postoji svako neka crtica. Svako od mojih kolega, pa i ja je već imam, naravno. Trebalo bi da ima vaš rečnik. Ja mislim da bi trebalo da ima crtice. Da će nam mnogo crtice, pomoći. A rečnik, da, evo ga rečnik, ali to je za malu decu. Dobro, dobro. Njega sam donela... Ali sam mislio prezident za kolege odrasta, ali dobro, da. Možemo i o dečije rečniku. Ovaj rečnik je vrlo interesantan. Mala deca uče srpski iz njega, naša, srpska, ima 6 izdanja. Ali je također interesantno da će uskoro izaći u Nemačkoj 13 izdanja dvojezičnih, znači bilingvalnih, recimo nemačko-španski, nemačko-srpski, nemačko-engleski, nemačko-urdu, to je pakistanski, pa potom nemačko-persijski. 13 knjiga će izaći i ja verujem da ću idući put moći da vam donesem svih 13 na tim raznim jezicima. Mislim da su Nemci iz Hamburga shvatili da dolaze izbjeglice i da njima je potrebno nešto za učenje nemačkog jezika, te tako i izdaju te interesantne jezike, a eto, moj rečnik je poslužiti da se iz njega uči i nemački. Deca nekako najviše imaju problema s tom gramatikom, od 5. do 8. nešto malo što uče, posle nema. A posle se više ne uči, nema gramatike, zapravo ima je u programima, ali se vrlo slabo uči. Ja sam predavala srpski u gimnaziji i znam koliko je malo posvećeno časova gramatici. Dakle, deco, učite na vreme, to jest u osnovnoj školi, to što naučite, naučili ste za sva vremena. Dobro smo upažnju na gramatiku, ali na suglasnike, kako ih izgovaramo, kako akcentujemo? Akcentujemo, da, to je već teža stvar, postoje mnogi dijalekti i naravno dijalekti su sasvim u redu i oni koji žive u Nišu, oni govore na svom dijalektu, da, ali to ništa nije loše, međutim to nije književni dijalekat, također i Vojvođani imaju svoj dijalekat. Lale opušteno. Tako je. I sve to lepo i svi treba da se... A koji je u stvari književni jezik? Istočno-hercegovački je uzet za književni dijalekat. Znači, oni najpravilnije pričaju. Istočno-hercegovački, to je još Vuk Karadžić
uzeo za književni dijalekat i sada, eto, i beogradski govor, pošto ima, eto, 2 miliona ljudi u Beogradu, može se računati u književni. Međutim, ni tamo niko ne govori. Računati ili računatati? Kako ste rekli, računati ili računati? Računati. Računati, dobro. Računati, da. Jugoslavija ili Jugoslavija? Ispravno televizija, televizija. Ispravno je Jugoslavija i televizija, takav je pravi akcenat, zato što silazni akcenti stoje na prvom slogu, kratkosilazni, kratkouzlazni, a ovde imamo dugosilazni u sredini reči, znači nije književni, ako kažemo Jugoslavija. Zato treba Jugoslavija, međutim i to se menja. To je vukovski akcenat, stari 200 godina. Tu možda bi trebalo nešto promeniti, da više ne govorimo laboratorija i asistent. Laboratorija, svi, asistent. Kažemo asistent, da. Violeta, hvala lepo što ste bili moja gošća. Svećara Goga vas pozdravljam. Hvala na pozivu. I prijatelji naše emisije, i kolege, i deca, svi da obratimo pažnju kako se izražavamo, kako pišemo, kako govorimo, to je vrlo bitno. Nadam se da će me poslušati i da će, eto, nabaviti i treću knjigu koju sada pišem. Ako nismo sigurni, rečnik je tu. A i odnosno, Facebook je tu. I Facebook, tako je. Hvala lepo. Molim. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada. EPP. Uspeh vam je kao poljubac. Možete da uživate u njemu samo ako ga podelite sa nekim. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Gledamo se 1. juna u isto vreme na istom mestu sa novim temama i gostima. Naša uverenja nisu ista, ali su zato posledice tih uverenja vrlo istinite. Do gledanja, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.